koji nisu ovdje iz Zagreba. Odavde si. Brate, treba se odmištati. Ne razumem šta mi traži. Traži ko sam kao. Šta sam dala? Znači, ti moći? Opomenu, zato što izašla. Nego, za tri meča. Ne, nego pa. A davali smo. Da. To kaže nisu davali. Kaže, dva poena posle. Aj pitaj, ja ne znam šta ono hoće. Ne znam. Ne znam, neko čovjeka se posle meča odbadaju. Pohujemo ovdje, to velike. Pohujemo i dalje. Znači, evo jedna bronza ovdje, druga bronza. Ajde, vidi, vidi.